Svaka priča ponudi nekoliko pravih odgovora. Ili što je još važnije, postavi nekoliko pravih pitanja. U njegovoj priči čini se da je to slučaj. Ranko Rajović je specijalista interne medicine, magistar neurofiziologije i doktor sportskih nauka. Saradnik je UNICEF-a za ranu edukaciju i gostujući predavač na fakultetima u nekoliko država. Osnivač je Mense Srbije, a inicijator je jedan od osnivača Mense Slovenije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. U nekoliko navrata kao predsjednik Mense Srbije postao je i dugogodišnji član borda direktora Svetske Mense i predsjednik komiteta za darovitu decu Svetske Mense. Član je i tima zadužen za realizaciju akreditovanog stručnog NTC seminara i autor programa kreativnog učenja koje se danas primenjuje u mnogim evropskim državama. Danas radi na Pedagoškom fakultetu u Kopru u Sloveniji. Ranko, zašto baš tvrđava? To je sad stvarno možda i suviše obično pitanje, zašto baš tvrđava kanal i sad ne, zašto baš vama tvrđava? Pa nije ovo samo simbol Novog Sada, nego mislim i Srbije. I kad god je neko dolazi u Novi Sad, prvo prijatelji iz Mense, pre koja je ovdje bila i prva kancelarija Mense, kad god neko dođe, idemo na tvrđavu. Onda kad sam kasnije počeo da radim u Austriju, Nemačkoj, kogo dođe, kad im pokažem tvrđavu, šta se dešavalo? Dođu za godinu dana, dođu za dve. Mole još jednu da idu na tvrđavu. Onda se sjećam, kum, na kraju imam i kuma, Austrijanca Dietmar, s kojim sam radio, kaže on meni, Ranko, molim te, nađe vremena, kako god znaš, dolazim sutra u Novi Sad sa tri poslovna prijatelje, pričao sam im bajku o tvrđavi, da li možeš, ja kažem, naravno da mogu. Tako da tvrđava je nekako posebna, svi koji dođu je zavole, a još malo kad uđe ove podzemne lavirinte i tunele, to je stvarno impresivno i onda kad sam vidio da puno ljudi ne zna šta se krije ispod tvrđave, onda sam sebi dao na neki, eto, da ja malo promovišem moj grad, da dolazimo tu, da se slikaju, da rade fotografije, da ulaze u podzemne lavirinte, posleću i pokazati kako to izgleda impresivno. A to mi inače pokazuje moj prijatelj, dugo smo mi i radili, vodili te ture kad me dolazi iz Mense, Veljko Milković, koji je stvarno, mislim da poznaje tvrđavu bolje nego oni koji su je gradili. Toliko on tu zna detalja i kad je pokazao kako se izlazi iz lavirinte, našo je sistem. Kako ako se neko izgubi može da izađe? Ja sam to proveravao, naravno, sa prijateljima posljedice, da smo to funkcioniše. Kad ste rekli tvrđava kao misterija, kao što je nešto što je za sve nas misterija, a vi pokušavate u neurofiziologiji da bar neke od misterija rešite. Ja vas podsjećam malo kad ste rekli podzemni tuneli i tvrđava zapravo na ljudski mozak. Toliko toga neistraženog, a uvek smo na putu. Vi ste na putu da konkretno neke stvari dokažete. Meni je prvo žao što tvrđava nije istražena i zaštićena možda na neki bolji način. Mislim da je to još veći potencijal nego što se sad koristi. A nekako mu uvijek i privlačilo to nepoznato. Kao što su bili lavirinti, gde, kako, šta se prolazi. Tako sam i dok sam studirao medicinu, jedini organ koji je još kad sam ja studirao bio neistražen do kraja je bio mozak. I toliko puno stvari o mozgu, kad sam vidio da se ne zna zašto ovo služi, koja je funkcija ovoga. I desilo se na drugoj godini, kao da mi je neko zavis u skloni spred oči, bio sam student, dolazi iz Čikaga profesor Radulovački, isto je tu iz Sremenića, iz Karlovaca, i on nama predaje, ja sećam tog predavanja dan danas. To je bilo nešto za nas studente neviđeno. Prosto smo svi došli da ga slušamo, on priča o REM fazi. O delu noći kada mozak najviše radi, to je svakih sat i po 20 minuta otprilike. I odjedno se čitav novi svet otvara. I tada sam na druge godine zapravo i odlučio da što više mogu izučam o mozgu. Pa su onda dolazili drugi predmeti. Patologije, patofiziologije, pa smo radili iz neurologije, iz psihijatrije. Sve što je bilo vezano za mozak, ja sam to izučavao. Gledajući na Frušku goru, još jedan detalj koji je deo vaše priče, ja ću reći breskve, one prave, prve, a vi ćete mi pokazati gde i zašto. A tu je sad iz ovih zgrada, kad se gleda, to je malo selo Sviloš. Da? Tu sam ja našao lep voćnjak, tu sa sinom Danilom idem, radim naravno i porodica, ali Danilo je to nekako na sebi preuzeo. Kao najmlađi, četvrti. Onda sam tamo našao Pere Erdeljen koji tu sa mnom to radi, pomaže.
i to nam je lepa priča, tu smo svako leto jedno mjesec i po dva mjeseca, bar dva, tri puta nedeljno. Dobra rekreacija za sve, a breskve su super, tako da često ja i te breskve, mi to naravno, to je velika količina i prodamo, ali puno uzimam uvijek te gajbe, nosim prijateljima po Novom Sadu, da eto imaju malo breskve. Jako je velika razlika, ljudi koji to radi znaju, kad se ubere sa drveta to voće. Sveže. Ja ne znam, to je potpuno drugi ukus nego kad se kupi 2-3-4 dana kasnije na pijaci. Iz hladnjača. Pa iz hladnjača da ne govorim, ali čak i kad kupi se par dana kasnije, nisto kako će ubere se drvo. Tako da volim da počestim prijatelje to što uberem, nekad uzme 10-20 gabi i raznesem po Novom Sadu. Ako postoji neka veza u vašem životu između prvog para skija, pečurki i medicine, NTC programa danas, probajte da povežete pa mi krenite od početka. Mislim da je pokretač rano detinjstvo za većinu ljudi, ako malo ljudi se presaberu. Puno stvara, puno, baš puno zavisi od ranog detinjstva. Evo, na primjer, ja sam bio u Sloveniji, Divača, malo selo na granici prema Trstu. Otac je bio lekar. I malo, malo ide negdje neku kućnu posjet, ja se sjećam, ja sam htio da idem sa njim. I naravno, on ide sa svojim, imali smo fiću, i ja nosim torbu kao da on ide. Meni je to nekako ostalo, kao tata lekar, idem, pomaže ljudima, to mi je bilo jedno. Drugo, pošto smo svaki vikend morali da idemo negdje u šetnju, mi smo bili na ivici sela, u šumi smo živjeli praktično. Kako izađemo iz grada, mi smo u šumi. Ali tata je posebno nas vodio, dobijemo prirodne lepote, Alpe. Sjećam se kad dođe, ja sam pa ide ono kestenje. Mi idemo na malu planinu blizu Divače i beremo kestenje po 4-5 sati. Ali one koji je brao kestenje, nije to baš ne tako lako. To su tako male iglice kao kaktus. Imam tri brata. Mi kad dođemo kući, mama nas lepo sedne da se ovako pružimo rukice i ona sa picentom iz prstiće vadi one male iglice. Ranko, moram da vas prekrenem. Kad kažete kad dođemo kući, vernici možda ne znaju, ali vas je četvorica, vi imate još tri rođene brata. Dakle, to je bio jedna velika porodica i četiri momke. Da, i tato nas je vodio. I ja ne znam kako to valjda se ureže u mozak. Ja toliko volim te planine i prirodu. I onda kad godam, i sad kad odam u Sloveniju, meni je lepo, valjda čovjek tamo da provede prvih par godina života, njima je to lepo ceo život. Ranko, puno govori o primjerima rane stimulacije, a ne govori puno o sebi. Evo jednu priču kako je Ranko došao iz Slovenije u Bačku Palanku, Vojvodino, i on je bio tada mladi Bojan Križaj, koji je sa jednim starim skijama na ravnici Vojvođanskoj našao jedno malo brdašce tamo prema Dunavu, uradio iskakaonicu, spusti se i popne 50 puta dnevno. To je ljubav. To je ljubav koja ide kroz igru i skijanje je uticalo na njegove važne odluke u životu. U Novom Sadu sam upoznao Rankove prijatelje, skijaša Mileta i Vlado. Nikako mi nije jasno kako u Vojvodini toliko ljudi voli skijanje. Odakle to, verovatno, ova ravnica i onda tamo kad vide kakve Alpe, to mora da je onda toliko veća motivacija. Onda se desilo, kad smo se preselili u Bačku Palanku, prijatelj Aca Anđelić, organizuje se neko skijanje, imali smo 13 godina. I prvi put ulazim na skijanje sa 13 godina, to smo išli iz Bačke Palanke u Zakupane, sjećam se, tu sam prve skije kupio. I od tada počinje, bukvalno, za mene doželje da idem na skijanje. Zaprimao sam 14 godina, to je bila osnovna škola, već sa 15 godina, otac šalje mene i dva brata, nismo svi išli, i još dva brata od strica i sestru, kaže, ti Ranko njih sve da vodiš, kako? Ma ti možeš. I ja sam sa 15-16 godina, braću, sestru, bilo nas i po 10 u grupi, vodio sam, sednemo, idemo u Poljsku na skijanje. Toliko je to mene držalo i zapravo vidi se da je tu rano detinjstvo i ta mladost osnova kasnijeg života. Organizuo sam decu, vodio na skijenje. Sećam se kad sam imao 18 godina, već sam vodio grupu 20 rodece, pa su mi rekli u agenciji da imam jedno mesto besplatno.
I sad kad pogledam šta radim danas, lekar sam, volim skijanje, organizujem decu NTC kampove i radionice. A ono što to možda je najvažnije u tom detinjstvu, mi smo gledali na TV-u svaka subota, svaka nedelja, obavezno svetski kup. Znači, decembar, januar, februar, to je bio doživljaj. To se znalo, nedeljom šta se gleda skokovima. Svi, i ski skokove i skijanje. I ja sam kao mali maštao, ako bi negde mogu da živim, naravno, najviše volim svoju državu, to bi bila, recimo, neka regija koja obuhvata malo Švajcarsku, malo Austriju, malo Nemačku, Italiju, sva ta skijališta. I sećam se kao mali u atlasu geografskom, bio sam možda negde četvrti razred, šestarom napravim krug. Gde bi ja volao da živim i taj atlas ću mi dan danas. Upoznali smo se pre jedno, pa 20-ak godina, između 15 i 20 godina, ne mogu tačno da ocenim, i to je bilo naše prvo putovanje. I od tad smo redovno išli 2-3 puta godišnje, po 3-4 dana na te ski vikende, i ja sam uglavnom bio u sobi sa njim, i stalno mi je postavljao, pošto sam ja neko ko je stalno nestrpljiv, on me je terao, pitalice NTC mi je postavljao. Meni sa testove da rešavam sa vešalicama, da prepoznajem. Ja kažem, nemoj čoveče, to pusti me, skijamo sutra. Ne, moraš. I onda mi pred spavanje postavi pitalicu i kaže, kad rešiš ovu pitalicu, idemo da spavamo. Ja kažem, kako kad rešim? Kaže, ovo je rešilo juče u Bačkoj Palanci dete koje ide prvi razred. Ja kažem, ja ne mogu da verujem, dete prvi razred da reši, da ja ne mogu da rešim. Kako to sad? I tako. I onda dešavalo se da rešim, da ne rešim. A ta skijanja su ostala u mnogom dobrom sećanju i nadam se da ćemo ponovo sve to nastaviti kako je prošla sad korona i ovo vreme što je bilo, ne znam. Ali baš je bilo dobro. I cela ta naša ekipa, kažem, i Buda, i Saša, i Ranko, i ja, evo, gledam ovu fotografiju. Ovo je, tačnije, sa Dolomita, Ranko, mislim da je, ta Cortina. Cortina, jeste. Cortina, i Ranko nam je bio uvek vodič šta da jedemo, da li su to tartufi koje on bere, da li je ovo, da li... Uvek je bio kreativan, pa takav mu je i... Tako je, znači, i skijenje. Eto, tri pitalice pred spavanje, nije samo skijenje. Sve. Džak je znao i u sauni da nam postavlja pitalice. Gde su pečurke prosudile u vašoj priči da se okrenete ka istraživanju, ka edukaciji i da od jednog sigurnog izbora profesije specijaliste intermedicine u Pokrajinskoj bolnici u Novom Sadu, da, vi krenete u jednom potpuno neizvesnom... To je bilo neočekavano, ali tu se dešavaju stvari, ja često govorim. Šta god da se desi ljudima, ja objašnjam i moji studentima, snaći ćete se. Ako se snašu jedan, drugi, peti, snaći ćete se i vi. Ja sam uvijek tamo išao, snaći ćemo se. Šta se desilo? Radio sam u bolnici. Dobro. I stvarno, najteži ispit u medicini jeste specijalistički ispit. Dobro. 4 godine učimo, spremamo se, u jednom danu se to sve polože, to je baš težak ispit. I kad sam završio sa tim ispitom, veoma brzo sam dao otkaz. Šta se u stvari dešavalo? Radio sam na hemodijalizi. I tamo se između ostalog leče ako nekad se desi i trovanje gljivama. Pa sam počeo polako da izučavam gljive. Porodično smo odlazili na planinu Taru, pa sam imao mikroskop, izučavao gljive, gledao, fotografije su sortirao. Ja sam hteo nekto usput naučio preko 100 vrsta gljiva. I to me baš ljubav prema prirodi. I tu sam shvatio važnost za decu. Ako ja kažem, deci na Tari smo, idemo u šetnju, neće oni da idu u šetnju. Ne vole dece baš tako te neke zadatke, ali ako kažem idemo da tražimo gljive, pošto smo imali brvnaru bez vode i struje, izvori recimo 50 metara od kuće. Oni krenu i traži gljive, donose, tate lova jestiva, nije mala korupica, mi kad naberemo, vraćamo se. To bude Ksenija po 5 sati. Desilo se jednog dana u bolnici, znači radio sam radno vreme, zove me prijatelj
Dragomir Jelić. Ranko, molim te, imam ovdje jednog poznanika iz Austrije koji se da te upozna. Poznamo li ja radi, molim te, on je sad tu, ide na put, pa ako možemo samo pola sata. Ajde, dobro, obiđem pacijente, napravim sebi pola sata pauze, dolazi Austrijanac Dietmar iz Bregenca. Da je došao da mu upozna, da je čuo da se bavim gljivama, da znam jako puno gljiva, da se raspitao meni i on je 5-6 predloži da pređem u Austriju, da radim kao njegov savjetnik i da ja odavde obezbeđujem gljive iz Srbije za Austriju. A zapravo počelo je sve su dobro, dobro. Pa da, kažem, pa ja to ne mogu. Tada sam imao troje dece, imam troje dece, ovdje mi je posao, čekam specializacija, ja sam lekar. Magistarski. Ne, nisam ja to tako gledao, nego tu sam se... Volim ja medicinu. Znači, vi ste u redu, znači, vi ste dobili poziv iz svog, zapravo, vaše pasije i hobija. Došao nam u bolnicu, tu da sam radi, i on meni nudi, ja kažem, Dietmar, ti si ovdje uvek dobro došao, ali ja to ne mogu da prihvatim. On kaže ovako, molim te, razmisli, dolazim opet za mjesec dana. I tada mi ponudi. Zna da su male plate, mi smo tada imali platu 200 maraka. Već tada je bilo teško za život, ne može od lekarske plate da se živi. I onda sam rekao, dobro, kad dođe za mjesec dan, vidjet ću, on meni kaže, daću ti kolika ti je plata u bolnici, dobit ćeš novo auto. I 10% svega što izvezemo. Da napustite medicinu, da napustite medicinu i da krenete u Austriju. U istraživanje. I ja naravno se zahvalim da neću, ali kad god želi da dođe, neka dođe. I naravno, kao svakoj priči, ja završio taj razgovor, završio smenu i vraćam se. Sa decom sam išao popodnevek u park. I ja sedim u parku, oni tu trče, ja se razmišljam nešto. A to sam ja par dana razmišljao. Teško u bolnici. Male su plate. Nisam vidio perspektivu narednih 5-10 godina. Troje dece. Znači, moramo da se osmislimo kad ćemo kupiti jakne, kad ćemo kupiti patike. Mislim, sad nisu bila vremena. Dobro. Teško. I ja kažem, pa dobro, ajde, možda kad dođe za mjesec dana da popričamo još jednom. A on je meni rekao da on iz Bregenca. On snabdeva sa ovim šumskim gljivama Lidl, Hofer i Spar. Pola Švajcarske, pola Austrije i Južnu Nemačku. Velike firme. Ja tako otvorim moj atlas i vidim krug koji sam kao dete nacrtao u atlasu gdje bi volio da živim. Taj krug koji ste nacrtali, to je to. Garmisch, Partenkirchen, Nobelsdorf, da ne nabram St. Moritz, Davos. Ja vidim u sredini kruge taj grad odakle on dolazi, Bregenz. Koji ste vi kao dete maštali da jednom dana budete tamo? Da do dana živim. I to je verovatno odlučeno. Ja pomislim, mislim, nisam ja suveren, ma kažem, pa to je to. Čovjek mene zove i moli da idem tamo da radim. I pitam u bolnici da li mogu da dobijem godinu dana neplaćeno, da probam nešto, teško se stvarno živjelo, i ne dobijem neplaćeno. I kažem, dobro, daću otkaz. Sećam se tu u porodici, bio šok. Kako možeš, tek si završio specijalistički ispit. Karijere pred tobom. Rekao sam, ne, to je moja odluka, snaći ću se. I stalno govorim ljudima, snaći ćete se. Znate kako je to bilo? 15 dana tamo, 15 dana Novi Sad i odjednom imam puno slobodnog vremena. Šta ću 15 dana da radim? I tu kreće priča neurofiziologija. I tu kreće opet medicina. Opet se ja vraćam u moju medicinu, opet priča o mozgu, opet kako mozak radi, šta je tu neistraženo. Studentska neka moja zanimanja od profesora Radulovačkog koji nam je otvorio oči sa nekom svom pričom. Kad sam kasnije počeo da radim kampove za darovitu decu, pa smo na kraju vidjeli da program NTC pomaže svakom detetu, pa onda kampove za decu iz dijaspore, pa za svu decu. Mi smo išli često i u taj ekološki centar od profesora Radulovačkog, pa sam imao ponovo priliku da ga sretnem. Ali sam tada već formirao i mensu. A mensa je interesanta, tu su ljudi sa visokim tim koeficijentom inteligencije. Ali onda sam vidio da jako puno njih nisu dosegli svoje te potencijale.
negde tu nešto nije u redu. Onda sam vidio istraživanja druga, da do 20 te inteligentne dece samo troje dosegne svoje potencijale. Pa gde mi oni 17 gubimo? Što znači potencijal apsolutno, realno, ne predstavlja vrednost ukoliko se ne usmeri. Tako je. I onda sam počeo da radim programe za razvoj tih potencijala. I tako je nastao NTC, to je Nikola Tesla centar. Formirali smo ga u Matici Srpskoj, Ljubo Kusudić, ja Ljubo i osnivač, men se sa mnom, i mi smo sve te prve aktivnosti zajedno radili. Onda sam počeo da radim, da pišem program, u početku Nikola Kraljević i Uroš Petrović, da vidimo, da ponudimo deci nešto interesantno. I tako je polako nastao NTC program, izučavao sam mozak, uključio se maksimalno da se mensa pokrene, a onda sam 15 dana išao recimo u Austriju, Italiju, Poljsku, i tako je to bilo 7-8 godina. Pa, ja sam jedan od osnivača, Ranko, ja smo napravili mensu i od početka smo, to je naša kreacija, naša ideja, i kada se prvi put davali brojevi članskih karata u mensi, bilo je pitanje samo da li ćemo Ranko ili ja. I onda smo napravili džentlmenski dogovor, ja sam broj 1, a Ranko je u ime svoja tri brata, njih četvorice, mi broj 4. U mensi sam od 1988. godine i sada zadnjih 12 godina sam počasni predsednik. Interesantno, bio sam poslednji predsednik mense Jugoslavije, jedini predsednik mense Srbije i Crne Gore i prvi predsednik mense Srbije. Ovo mi je drago zato što smo Ranko i ja u Rimu na sastanku borda direktora svetske mense. Ja sam išao kao predsednik mense Jugoslavije, na primjer, a Ranko je išao kao predsednik komiteta svetske mense za darovitu decu. I u Rimu je treba imati vremena i vremena sve to obići, a ostale su mi dve stvari. Prvo, ovo što, kad smo bili rano ujutru, da bismo obišli sve te znamenitosti Rima, pa smo baš poranili jer nismo bili smešteni. U 5 sati smo ustali da bi mi obišli. Sve što smo hteli da vidimo, rekli, pa vama to treba 8 sati. Dobro, pa vi ste ustali. Kao gužve. Ajmo da ustanemo u 5 sati, pa smo mi od pola 6 do 7 sati sve obišli. I druga stvar što mi se svidilo u tom hotelu, jedan, imao sam malo vremena, Ranko je bio na sastanku borda, ja sam obilazio hotel i naišao sam na celu šumu kestenova. Onih jestivih kestenova, ogromno, da reći, najbolji kesteni što sam sreo, što sam video, što sam probao. I onda smo išli pa smo kupili džakove. Ja sam ga naterao, nije on to htio da bere. To se ubode u prstice. Neko šta sam, znači i onda se odlišno mi svi puteve vodi u Rim, da se bralo kestenim za tim svojom Krajovićom. Ja ću mesto tebe biti na ovim sastancima da sedim, a tebe molim idu u dvorište, kupili smo onih 5 džakova, on je 5 džakova kestena. Te doneli iz Rima. Za 2 dana doneli smo ovde kestene. Ajde, snimač mesta. Interesantna je bila priča Chris Leake, predsjednik mense Oxforda, kasnije predsjednik mense Britanije. Na jednom kongresu predlaže, Evropa zaostaje u obrazovanju, da mi moramo da šaljemo naše stručnjake iz mense u države koje imaju dobar sistem obrazovanja, da mi kao mensa ponudimo nešto novo. Ali tada je mensa, recimo, Finske, koja je bila sa nama, predlagala i Chris Leake hoće da idemo u Finsku. Jer je finsko obrazovanje na tom famoznom PISA testu među najboljima. Model. I oni predlažu, sad to je bio kongres svenske mese, da idemo u Finsku. I naravno ja sam u tom timu, gde ću sad ja još u Finsku 10 dana? Nemam ja vremena da idemo u Finsku 10 dana, da mi izučamo škole i sisteme u Finskoj. I sećam se tog momenta, kažem, to je bilo u Rimu. To je bio Ljubomir Kustudić sa mnom. Pita Kris, zašto ja ne želim da idem u Finsku? Pita me njega, zašto ti želiš da idem u Finsku? Kaže on, pa najbolje su u Evropi. Kažem, znam, Kris, ali ako je to jedina logika da su oni najbolji u Evropi, ajde onda da idemo tamo gde su najbolji sistemi na svetu, Tajvan, Hong Kong, Singapur, oni su još bolji od Finske. Kaže on, pa nije to za nas. I pitan ga pred svima, sestim se toga, pa za koga je kineski model, kaže on, pa za Kineze. A za koga je finski model, on je jedno progovorio za Finsku.
I objasnio sam tada iz ugla neurofiziologije. Inteligencija zavisi jako puno od okruženja. I tu često dam objašnjenje, nema to u knjigama, to sam nekako zamislio kao eksperiment. Zamislite samo, mami i tata su jako inteligentni. I, na primjer, dobili su sina. I taj sin, 5 godina živi u beloj sobi, soba je prazna, s njim ne govori niko. Hoće li biti 100% kao roditelji? Neće. Hoće biti 50%? Neće. Neće biti ni 10%. To znači okruženje važno skoro 100%. I sjećam se, kad prednje studenti me često pitaju, kako mislite 200%? Ja kažem 100% je genetika, 100% okruženje. Ne, to ne može da se meri. Genetika je potencijal. A razvoj potencijala zavisi od okruženja. Znači, biološki je najkorektniji, genetika 100%, okruženje 100%. Ako to znamo, da li okruženje ovdje, okruženje u Finskoj i Kini isto? Pa nije isto. I sjećam se kad sam Krisu objašnjavao, Kris, evo da ti pomognem. Ako je kineski model najbolji na svetu na tom famoznom PISA testu, šta bi bilo da našoj deci u Evropu uvedemo kineski model? Kaže on, ne znam. Pa evo, ja ću ti odgovoriti, upropastili bi decu. To znači svako mora svoj model. Ranko, pa mi radimo nešto drugo. Ne, ja se izvinjam što vas prekidam, ali evo, Novi Sad i simbol, profesor Ranko Rajović danas priča svoju neobičnu priču, a vi iz Niša, ovdje na ekskurziji. Tako je, naš dragi gost. Družili smo se pre otprilike nekih 8 godina, da? Ali znači uspomene su fenomenalne i do dana današnjeg pamtim Ranka kao predavača koga smo svi bukvalno 8 sati ovako gledali. Znači, fantastična iskustva u radu sa decom, u radu sa svima nama. Primenile ste ih i sada, pošto ste rekli da je pre 8 godina, kakvi su rezultati i da li ste upoređivali, vi kao pedagoški radnik, sad evo iz prve ruke, uvek se sve desi spontano, evo pa da čujemo. Pa evo, mi smo spontano vidjeli Ranka i zato smo i prišli da ga pozdravimo. Pa u radu je ovako mnogo bolje sa decom i primenjujemo i puno puta, kažemo, ustanu deca na času i kažemo Ranko, njegovo čuveno, ustanu deca, okreni se 10 puta oko svoje ose, druga strana oko svoje ose. Aha. I tako razvijamo čuvene sinapse. Ja bih tu samo da dodam, ovo je super što oni rade, samo što ta istraživanja koje bi trebalo da budu podržano strane fakulteta, ne rade se u Srbiji baš tako kao u Evropi, gde inače i predajem, tako da meni je ovo izuzetno drago, kad meni učitelji priđu, nastavnici priđu, nisam mi očekivao da ćemo sad ovde imati ekskurziju. Da su nam išli i stigli u posetu, jel? A inače, Čokvat je meni super, tamo smo 2 puta imali seminar. To je, mislim, jedina škola u Srbiji zvali jednom i nije dugo vremena prošlo, možda 2 godine, tako, oni su hteli tako još jedno da obnove gradivo. Tako da, da super je škola. Da, Uroš je bio sa mnom tada. Mi smo napravili 2 edukacije i oni sad rade. Nažalost, nemamo tu potporu sa strane fakulteta ovde da se to istražuje malo više, ali srećom imamo rezultate iz drugih država, tako da imamo. Ma prosvetni radnici najbolje radi, znaju šta su rezultati. Da. A šta, čekaj, ja uvek, evo, i ovo je neobična priča. Kakav veze Robert De Niro ima s vama? To mi se to je meni super priča, Čokoto, možda će oni bolje spričati. Ja sam čuo da je Robert De Niro jednom išao na more i stao u Čokotu, to je pored Niša. Pa ne, nego je kod nekog čovjeka bio i kaže, pa dobro, možeš tu da spavaš, nije problem, ali da mu malo pomaže u polju. Robert De Niro je pomagao. Toliko mu se dopalo da došao iduće godine. I kaže da me to je jedan od najlepših perioda života, jer kad smo se rodili ćerke, jedna se zove Tara, druga se zove Drina. Eto, to je interesantno, to je vezano za Čokot. Skoro je bila emisija, upravo taj čovjek je gostovao i objašnjavao upravo to. On ima nekih 60 godina i dalje je meštanin, tu je i poznat je upravo po tome. Možda da napravite moju priču kada dođe Robert De Niro, da ga vi zovete, da ga zovete u Čokot, da mu napravite, super, doći će Robert De Niro zbog ovo. Vaša misija zaista, ovo je samo detalj i površan detalj koji sam rekla, da razvijete kod dece u našoj sredini to funkcionalno memoriju i znanje koje će zaista biti premenljivo u celog njihovog života. To jeste misija, ali ja nisam bio svestan šta radim kad sam ovo počeo. Ja sam samo išao srcem. Znači, idete srcem i odvrće vas negdje. Dobro. Znači, idemo i radimo. Napustio sam medicinu, posvetio se pečurkama, poslu, posvetio se neuronaukama, usput sam i magistrirao i doktorirao. I onda se desilo sa decom kad sam počinio da radim. Da im prvo pomognemo da nauče lekciju, pa vidim da to može veoma lako i da se uradi.
onda se desilo da imamo slabo funkcionalno znanje na međunarodnim testovima, da vidimo šta je to. Onda sam napravio matematički model kako mozak radi. To sam sa profesorom Mitjom Krančanom, sećam se, sedeli smo u kantini, kad me pitao, kakve veze Ranko ima učenje sa tim što ti sad nama pričaš da deca treba da trče, da skaču. Onda sam povezivao to u jednu cilinu. Nije to nastalo odjednom. I onda sam program podelio, prvi deo programa, razvoj mozga. Kako se mozak razvio? Kretanjem, trčanjem, skakanjem, prevrtanjem. I zato kažem roditeljima, pustite dete da trče, da skače. Pustite dete da se vrti. Onda da pomognem roditelju da skratim priču, neka vam dete bude spretno i okrenuto do 6. Vi ste napisali knjige upravo o tome. Jesam, i kod deteta briga roditelji, razvoj inteligencije kroz igru. Znači, prije deo programa razvoj mozga i aktivacija mislenih procesa. Ne da dete gleda u TV, u kompjutere po 20 sata. I u mobilne telefone. Ili mobilne, još gore. Evo, ovde su dve fotografije. Na ovoj prvoj tu nas još brat Danilo nije rodio. Tu su sestre Iva i Katarina i to smo na planini Tari. I nekako ta planina Tara, tako mi se jeva čerka prva zove Tara, je ostala usadjena svima nama. Tu smo išli porodično kad god je bilo vremena, letnji raspust, zimi baš nismo išli, veliki su snegovi, hladno je, nema struje, nema vode. I nekako u direktnom tom dodiru sa prirodom smo i mi odrastali zdravo i sećam se, to je bilo, treba da se loži vatra i onda ti kažeš, ajde sada ti uzmi, iscrpljaj te grančice. Ostalo, da. A to prvi dan, za 1. maj dođemo hladne noći. Naravno. Pa, i sa onoj moraju da spreme grančice. Šta se dogodilo? Nisu iscrpljali. Pa ne, ali to je ono što i pričaš i na seminarima o tom prezaštićivanju i kao neka ja ću umjesto tebe. Ali onda su mi svi mali, zdravi, zdrava deca i ti, ali sve kad je bilo takmičenje bude zanimljivije. Pa ko napravi, ne znam, sitne grančice? Pa ti napravi da je debljine, ne znam, grisine, ti nađi ti debljine da su prst i onda svako je dobio zadatak. Znaš kako sam njih tučio? Oni prvi dan kad dođemo, nema grančica unutra. Za potpolu mora da se založi vatra. Tata založi vatru, hladno je. Pa jeste, grančice pomeli za potpolu nismo. Pa ništa, pokrite se. Sutra. Toliko grančica i iscrpljaju da imamo mjesec dana da ložimo. I to sam često, pa pustite dete da se pomoći, neće umreti od zime, ima ćebe. Isto ni vodu nisu prvi dan, kad dođemo prvi maj hladnoj noću, vodu ne donesu se iz gora. Uveče, tata, žedni smo. Evo, malo vode, sam ja na dnu flaše malo. A još nema, sutra donesu po 5-6 flaša vode stane. Da se ima, tako se deca. Lako se nauči odmah, da. I tu sam često isto, i tada bez žene, za prvi maj idemo sami, jer mama ih zaštićuje svaki put, ima vade normalno da mama zaštićuje decu. I mora tata nekad sam da bude sa decom, ne ja, nego svi očevi, da ih malo na taj način priprema za samostalnost i da donose odluke. Neka se malo pomoći, nije to teško. Ranko, toliko zanimljivo pričate, da sad shvatam da je zapravo vaša priča u ovom trenutku misija da se neke stvari vrate na svoje mesto, ako mogu tako da kažem. Pa, to je tek taj prvi deo programa za razvoj mozga. A onda dolazi drugi deo programa, razvoj sposobnosti za učenje. Da mozak primi informaciju, da mozak obradi informaciju, da je lakše upamti. I da je učenje, primeni. I to ja govorim, učenja na pamet za mozak skoro i da ne postoji. A glavna metoda učenja u Evropi, predajem od Norveške, od Grčke, podgovorno tvrdim, je dalje učenje na pamet. Što bi pa dajte da, druge metode, onda ja pokažem na seminarima ili predavanjima, imam često predavanja, da bude puno ljudi. Kad ja njima pokažem kako mozak radi, kako se lakše nauči teška lekcija, bukvalno za minut umjesto ranih, recimo 10 puta, 15 puta iščitavanja, takav smeh stigne. Jer ljudi kad nauče nešto novo, to je mozak, to isto koristim i u predavanjima i radu sa decom. Mozak je organ za preživljavanje. I po principu, ako tako gledamo, glavni princip mozga je da uči da bi lakše preživeli. A kad mozak nauči nešto novo, mi dobijemo biološku nagradu hormone sreće. I to roditelji znaju. Dete kad nauči da hoda, prva dva, tri koraka bez pridržavanja, većina dece krene, stanu, pogledaju u stopala, pogledaju mamu i tatu i krene smeh. Oni ne mogu da pričaju. Ali se radoju. Ali dete shvati, naučilo je da hoda i to je takva sreća. U stvari, mozak mu podsvesno poručuje, bravo, lakše ćeš preživjeti, tu kreću hormoni sreće. To roditelji se sećaju i šta radi dete? U svom kratkom životu nauči da kad uradi nešto dobro, da tapše, on tapše sam sebi. Tu sreću osjeti i roditelji. Kad je dete srećno, srećni su i mi. Znači, mozak voli da uči.
Isto tako u školi. Radio sam istraživanje u Sloveniji. U prvom razredu svi vole školu. Znači, kad smo radili testiranje, da vidimo da ocene školu od 1 do 5, u prvom razredu svi, u drugom razredu skoro svi. U trećem, 30% dece više ne voli školu ili otpor prema školi. U četvrtom i petom da ne govorim. Čekajte, tu sam stavio prvo pitanje. Ako mozak voli da uči, zašto dete ne voli školu od trećeg, četvrtog razreda? Šta se tu dogodilo? Pa tu kreću prve velike pesmice, definicije, učenje na pamet. I dete koje uči na pamet, neki će naučiti, ali većina dece ima strah, dolaze u školu, oni se tresu od straha. I ono što znaju, zaborave. I kad dete osjeti strah i lupanje srca i arterija na vratu karotida, to je za mozak jasna poruka da je tu neka opasnost, podsvesno. I šta mozak govori o detetu? Pa beži, spašavaj se. Gde dete da beži? I tada sam počeo da menjam taj sistem učenja. Da pomognemo detetu da nauči lekciju, to je drugi deo programa, a treći deo programa, da ono što nauči, može da povezuje. Ja sam godinama nagovarala Ranka da se kandiduje da budemo domaćini borda direktora Svetske mese i konačno mi je 2015. uspelo. Tako da smo bili domaćini borda direktora Svetske mese koji se desi u Novom Sadu u Kongresnom centru Master. A onda smo mi posle to koristili za druga lobiranja, drugi kongres, rekao ko su najpametniji ljudi sveta, izabrali Novi Sad kao destinaciju za održavanje kongresa. Koji je vaš izgovor da se ne održi? Pa mislim da osmi govori više od reči. Kako je bilo zadovoljstvo ispratiti skup i kako je bila čast i zadovoljstvo dobiti ta dragocena znanja i poznati sjajne ljude. Vi ste jedan od četvorice braće, tako je počela vaša priča. Shvatila sam suštinu da je najvažnije i da će nam se zapravo možda i sami da se osvrnemo na neke važne događaje u svom detinjstvu i da je se prisetimo nekih stvari koje su tu trajno ostale, tad smo bili sunđeri, da tome učimo našu decu ukoliko su u tom periodu. A da li ste vi tome učili i vašu decu? Jer vi ste otac četvoro dece, dva dečaka i devojčice, da li su vaša deca? Ovako, tata nas je stalno vodio kad negde putuje, mi smo jako volili sa njim, stalno nas je vodio negde da idemo okolo. Jeste i vi takav tata postali vaša deca? I ja moju decu vodim stalno. Onda gledajte dalje. Mama je inače profesor književnosti. Ja se sećam tih dana, mama nas uzme, recimo, hoćemo da se igramo. Ne, diktat. Kakav diktat? Ona je nas učila pravopis, gramatiku. Dobro. Tako da i lepo pišemo, i znanje iz gramatike, iz pravopisa, i to je danas važno. Dobro. A onda sam ja sa mojom decom, kada dođem umoran, radio sam na hemodijalizi. Sad, kogod radi u bolnici zna kako je to deljenje, od pola sedam do pola dva, 50 pacijenata, ja dođem slomljen kući, hoću da spavam, ne, evo, deca hoće da se igraju, šta da radim? Idem u park, blizu mi je ovaj Dunavski park, i ja sednem, čitam novine. I oni hoće da se igramo. Ne mogu da, ja hoću malo da dremam, da čitam novine, ja sam osmišljavao, mene muka naterala da osmislim igre. I tada sam u stvari počeo da vidim da sa decom moramo da budemo kreativni. Recimo, ceo krug oko parka je 400 metara. Kažem ja njima, dobro, igraću se, samo da vidim ako možete da vam puls bude 100. Dati da izmerenje, njima kao 60. Ja dve sekunde pritisnem 60, 50, 62. Pa kako da imamo 100? Pa ako budete trčali, možda će da naraste do 100. Krenu oni. Jedan krug dođe do mene, rukica odmah tu, 95, 96. Neka, idete, igrate, sad ću poslije. Možemo još jedan krug? Ma može, on idu još jedan. Ksenija, oni su trčali po 5-6 krugova. I kad vidim da onako jedva hodi, onako dolaze do mene, samo što ne podnio, kažem, u, bravo, 100, 101, 102. I kažem, ajde da se igramo, kažem, umorni smo, možemo kući. Tako su bile moje igre. I sećam se jedne konferencije gde sam bio u Sloveniji, jedna mama usne kaže, ali ovo je manipulacija. Nisam psiholog, nisam ništa odgovorio, ali ustaje moja koleginica, profesor psihologije. Ne, to nije manipulacija. Manipulacija je kada koristite nekog na njegovu štetu, za vaše dobro. Ovo je igra. Predao sam već u Sloveniji
I tada je bilo naravno pitanje. Zašto ovo radimo sa decom kad to po nekim zvaničnim teorijama ne može? To je maltretiranje dece. Kažem, ne, ovo su sve radili kroz igru. I tada sam ja zapravo dobio poziv iz Slovenije, tada sam počeo na fakultetu da predajem, pre toga sam predao preko njihovog društva učitelja i polako počinje da izlazi NTC koji danas imamo. Trčanje, skakanje, prevrtanje, vrtenje, simboli, povezivanje simbola. Kad dete nauči zastave, to je samo početak, onda nauči automobile, nauči države, simbole. Pa svi smo prošli te faze. Ali šta mi nismo radili sa decom? Šta nismo radili? Mi kažemo Fiat, a dete treba da kaže Italija. Egipat, a dete kaže piramida. Da znači, zastava služi za neku asocijaciju. Ili Island, Vulkan, Francuska, Peugeot. To je to povezivanje simbola. Zapravo, i to je početak. Da i onda kad pitamo dete u šetnji, na kojoj zastavi je crvena boja? Ili koja država povezuje gulaš i kocku? Dete vrti. Rubikova kocka, gulaš manđarska. Za dete od 4 godine to su vrhunska pitanja. Što ovde meni cilj? Ne da roditelji postavljaju pitanja deci, nego da dete postavi pitanje roditeljima. I tu ceo mozak radi. I kad sam na kraju radio snimke mozga, jer su Ljubljani stalno pitali, Ranko, daj nam medicinski dokaz, to što ti pričaš je super, ovo je najposećeniji seminar u Sloveniji, ali daj nam medicinski dokaz. Ja kažem, još nemamo, nema tih aparata, ali su me zvali iz Kopra, dobio sam čak i katedru da predem u Kopru. Njima medicinski dokazi nisu potrebni, bitni su rezultati. A da li su uradili? I konačno, pre 2 godine, uradio sam snimanje mozga. Vuk je bio, obično mi deca služi za eksperiment, kao što je Danilo poslužio da na njemu sve to radimo, na njemu smo isprobavali program. Vuk je legao u onu cev na magnetu rezonansi, 3 sata smo i malo više snimali i dobili smo rezultate. Kada se radi na pamet, klasično, tek nekoliko regija mozga je uključeno. I onda se tu stvari dobilo. Ako je, ja ću nastrcati kao matematički model, evo mozak. Što je dostavnije, molim se. Da, sad recimo ovo je polovina mozga. Kad uradimo snimanje, klasična metoda učenja, dobijemo tu aktivno, evo ga centar za vid ovde nazad, to je aktivno i još po nekoliko regija. I to smo dobili. Kada sam uključio neke druge metode, da ima asocijacije, paralelna asocijacija, sakrivanje reči, što inače u MTC radimo, odjednom dobijamo bukvalno sve se uključilo. I onda smo videli, pa evo ga, to je to. I meni prvo pitanje bilo, ako nama dete provede u školi 5 sati svaki dan, šta bolje da aktiviramo, one minimalne regije ili ovo sve? Evo, ovo je zapravo poenta da se uključuje sve. I tu sam dobio. Nema tu sad desni i leva polovina mozga, ceo mozak radi. I poenta cele priče da uključimo ceo mozak i onda ćemo dobiti ono što očekujemo, da dete razvije svoj potencijal do maksimuma. Čak i ne gledam više da li je dete inteligentno u 2% populacije pa da bude član mese, može dete da bude i manje inteligentno, ali uključimo ceo mozak, rezultat će stići. Pa da ne prestanemo da se igramo i da se čudimo, iskreno sam začuđena još jednom posle vaše nove priče. Hvala vam. Hvala i tebi.